Mama, tata, a zašto smo mi ovde u 10 ujutru? After sine. I malo se razgibaj, malo se razdrma. Gibaj se malo, pleši. Mama, tata, moram samo nešto da vam kažem. Ne znam kako da vam to kažem i treba mi mnogo vremena da skupim hrabrosti za to, ali molim vas, samo nemojte da se ljutite. Ajde, kaži sine, šta je problem? Šta ti treba? Jel ti opet treba para? Tate i ja ćemo ti pomoći, kaži sve. Ja sam straight. Šta sine? Straight? Ja sine, pa ja sam te rodila, jer to je moje pravo po ustavu da se ostvarim kao žena. Ali zašto straight? Pa zašto sine straight? Pa kako? Jel treba da ljudi pričaju o tebi da si dinosaurus? Sram te bilo, familiju si osramotio. Jel treba ljudi da misle da si običan čovek? Da te zove običnjak? Da se šišaš na lonac? Jel treba Margita da zove strica Radomira da ti opet traži posao? Jel treba da ne upadneš ni u jedan svetski lobi? Da ne postaneš svetski priznat umetnik? Sram te bilo. Samo da vam kažem da imam devojku, da se zove Milanka, jako se volimo i venčat ćemo se u crkvi, imat ćemo 5 dece. Margita, daj mi onaj pompers, molim te da udahte malo, nije mi dobro. Sve spiju se. Taman da vas upoznam, evo ona upravo sad dolazi. Dobro jutro, moje poštovanje. Jeli, čedo moje, šta se s tobom desilo? Ajde, priznaj mami i tati. Ja sam se jedan dan probudila i kvrc. Pošalila sam se. Aj, ja vidu. Pao mi je kamen. Još ja sad mislim, pusti njega, Marine. Ali šalila sam se, sad se šalim. Ali sve ovo sam se ja šalila. Ajde, Margita, diži se. Ajde, ipak se devojka šalila se. Ja ipak si se šalila, znači nije... Ustani, ajde bre, ustani, šalila sam se. Ja ne znam kad se ova tvoja šali, kad se ne šali. Nešto sam hteo da kažem. Ja ipak više volim plavuši.